upravo govori, eto. Ako već pletete, onda to radite s obe ruke. Jeste. Jeste. Nemojte šterati u licu. Alene, pitam gospođe samo da li je bitna boja. Ja to pred bude dješka. Ne, kaže, dobra, kako god vi odaberete, neka bude po vašem izboru. Jeste. Kako je? Kaže da jako ste ljubazni. Jako to ima biti Dnjepr. Pa on predlaže da prinesete pralce do televizora. Ja sasvim uz televizor. To može biti. Sasvim. Još bliže. Dobro. Prase. Ne vi, prase. Hvala. Oći čarnije. Kaže da prase mora da otvori oči da bi on mogao sad da uradi, jeli, potpun tretman. Mogu. Neka žmirka. Don. Sad i nogice gore. Urav. Dobro, neka klima bravan. Tom bringo. Kaže da malo da odaljite samo jer sad će postati jače vibracije. Svrdlovska. Možete sjesti za stol. Svrdlovska. Izek, Alene, Vladivostok i Vladivostok, što je ti smjer? Nije obavezno da odmah počnete da jedete, ali ako ste već gladni, onda izvolite. Da, eto, Alene, hvala lepo u ime naših gledalaca. Vi, dragi gledalci, ostanite dalje sa nama. Program Malog Čumaka je uz vas i u ovoj novogodišnjoj noći.